da sama svečanost u stvari jeste projava i nastavak liturgijskog slavlja koja se temelji na tom faktu istorijskom spasnostnom događaju Hristovog vaznesenja i od tebe je normalno da kada je liturgija ta iz koje se polazi i na kraju liturgije u nebeskoj liturgiji koja će slaviti u stanju budućih veka. Toga dana, dakle, na nas slava će sva ta proslava početi liturgijom u našem svetu hramu, 9 časova prepodne. Ako da Bog, možda će doći i vladiku Bački i ne, nego i kada vladiku Jeronim. Ako ne, onda ćemo mi uz sasluživanje braće prezbitera služiti tu liturgiju. Nakon toga ćemo, kao što smo i ranije godina, prosiljati žito i ići u svečanu litiju kroz jedan deo grada. Ja to od srca prizivam i one pozivam one koji nisu u situaciji možda dođu na liturgiju, ali se sakriju na ulici, bez obzira da li su vernici Srpske pravoslavne crkve, da se priključe litiji, jer ta litija jeste u stvari kažem, izraz i iskaz naše radosti, čiji je povod to što se nas radostilo, dakle, vaskrsenje Hristovo koje se neće samo Srba pravoslavne, ne slavimo mi Milojka iz Panjavora, Hriste za Zareta, dakle, to je da isti Hristos Boga kao Boga proslavljaju svi ostali hrišćani, a Boga i uvažavaju kao proroka i muslimani i na kraju krajeva mislim da je svakom čovjeku jasno koliko Hristos i šta Hristos pošto za čovječanstvo znači i da ne veruju dakle, u Hrista kao Boga znači kao proroka u kulturološkom smislu. Treba da je jasno da ova civilizacija sva sa humanizmom proističe i stače se i pretače se sve film dželja. Postoje da pre te svečne litije ćemo se vratiti u potvrame u sam hran. A toga dana popodne u 17 časova će početi večernje bogosluženje koje će možda će to episkop ako ne dođe na liturgiju doći na večer i postaviti da večer će biti sve djeve za Mislavskog kolača i tako za ljubav i za okupljeni narod i za sveštenike. U to vreme će se odvijeti jedan kulturni sadržaj da će da ga nam bolje objasniti da je na njih smotra horova u našoj crkvenoj porti i jedne grupe Srma. Drugog dana će biti prilično tribinu u kulturnom centru s početkom od 19 časova, dakle sad govorim samo o onim događajima koji su u stvari van bogoslužbeni, van liturgijski, gde će predavač, gde će biti dr. Aleksandar Đafac, i tema će biti smrtno nadalaz pisanje, dakle, opet u nekom verbalnom smislu potvrda svega onoga što se kroz liturgiju, kroz našu tu liturgijsku radost, kažem, projavljaju u svim ovim događajima. U subotu će biti opet veće duhovne muzike, će, kažem, Dragana mnogo bolje reći i u nedelju će takođe biti koncert jednog vrhunskog hora Problema Srbije, to je hor Sveti Severin Savski iz Zrenjanina. Ja bih pre svega pozdravila sve medijske kuće i novine koje su došle da podrže ove naše spasonosne svečanosti koje po drugi put organizujemo
I evo da se osvrnemo na program koji će biti. U četvrtak je dakle centralna svečanost, počinje u 18 časova. Na toj svečanosti će učestvovati naš dečiji crkveni hor Sveti Roman Melo, kojim diriguje profesor Isidora Anastoki, zatim hor Srpskog kulturnog centra Sveti Sava, dirigent je profesor Veselin Vjetić, etno hor Srma, kojim diriguje Dejan Đelović, crkveni hor Sveti Roman Melod, dirigent Dragana Nikolić. I prošlogodišnji program je slično bio koncipiran, isto, znači u četvrtak bila ta centralna svečanost u porti hrama, na Bini, bilo je veselo, ja verujem, nadam se da će biti isto tako i ove godine, pa tim povodom, evo, ko želi, neka dođe, nama će biti vrlo drago i mi smo srećni kada nas naši sugrađani podrže i tada i naša pesma ima smisla. Zatim, u subotu je takođe veče horske muzike, to je veče duhovne muzike koja će se održati u našem hramu, početak je u 19 časova. Ovde učestvuju horovi sa kojima mi najčešće sarađujemo i imamo zajedničke nastupe, zajedničke putovanja, a to su crkveni hor Sveti car Konstantin i carica Jelena iz Sombora, kojim diriguje profesor Milan Radišić. Oni su jedan vrlo kvalitetan hor, više decenija rade i imaju jako interesantan program koji sadrži ne samo duhovnu muziku sa naših prostora, već i šire. Drugi hor koji nam je u gostima je hor iz Bečeja, takođe crkveni hor Sveti Georgije kojim diriguje profesor Sergej Jovanović, takođe hor sa kojim imamo divnu saradnju i odličan hor koji evo postoji takođe više decenija. I naravno crkveni hor, naš crkveni hor Sveti Roman Melod koji još malo pa dve decenije kako postoji. Mi takođe izvodimo, pošto je veče duhovne muzike, znači isključivo repertoar duhovne muzike, što srpskih, što ruskih, grčkih kompozitora. Imat ćemo i soliste, tako da program će biti veoma interesantan i privlačan. Osnovna delatnost našeg hora je pojanje na nedeljnim liturgijama, prazničnim liturgijama, negovanju stvari te duhovne pravoslavne muzike, ali mi sve tog repertoara pevamo, imamo veliki spektar, široki spektar kompozicije koje izvodimo, znači tu su i svetovne pesme, obrade narodnih pesama, na primjer pevamo i delove iz katoličke mise. Dakle, onako jedan široki spektar repertoara koji mi iz Svete crkve izvodimo i ovde u gradu. Naši sugrađani to vam dobro znaju, a takođe učestvujemo često i na festivalima, na smotrama horskim, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Evo poslednje što smo bili je Međunarodni festival horova u Prijedoru, Zlatna vila, gde smo bili veoma zapaženi. Takođe, evo moram da kažem, nas grad isto tako, sve što nas grad podržava, naravno pre svega nas podržava crkva, naši divni sveštenici, ali moram da kažem da je i grad negde prepoznao taj naš kvalitet i prati naš rad kako i grad Subotica, tako evo i medijske kuće, što je meni veoma drago. Poslednji dan spasovanske svečanosti, dakle nedelje 12. u 19. časova u velikoj vešici gradske kuće, gledo je kor muški opet Sveti Serafim Savarski. On u svom repertuaru ima horske, srpske i nacionalno rodoljubive pesme. I moram da kažem da taj kor muški opet čine isključivo profesionalni pevači. To su pevači koji inače rade u Novosadskoj operi, Beogradskoj operi i pri Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Njihov dirigent je Božidar Crnjanski. Oni su sjajni, ako je neko prošle godine bio na koncertu grupe Konstantin iz Niša, ovo je sličnog karaktera, sličnog obima i ja se srdečno pozivam da dođete i na taj koncert. Za sve naše sadržaje ulaz je besplatan,
i svi su dobrodošli. Mi ćemo ujedno onda, kada proslavimo i hramamo u slavu i kada se veselimo i pevamo i radujemo se prazniku Vaznesenja Gospodnje, proslaviti i slavu našeg radija, radija Slavoslavlja, radija Srpske pravoslavne crkve na opštine Subotičke, pa dozvolite mi evo par reči ću samo da kažem i zaista bih od srca želela da podelite to u vašim medijskim kućama, eto da se čuje da radija Slavoslavlje postoji, jer eto nakon toliko rada imaš naših sugrađana koji ne znaju da postoji radija Slavoslavlje. Dakle, Radio Slavoslavlje Srpske pravoslavne crkve na opštine Subotičke je jedan od četiri verskih radiostanica u eparhiji Bačkoj koji emituje program osim Novog Sada, Kalafatijskog radija, zatim Bačke Palanke, Sombora. Dobili smo dozvolu za emitovanje programa 2008. godine i evo sad u decembru nam ističe 2016. dozvola i Bogu se molimo i nadamo se da ćemo i dobiti dakle, produženje dozvole. Radio Slavoslavlje pokušava evo, na modern način da prikazuje učenje i kulturu koja se neguje u okviru Srpske pravoslavne crkve. Akcenat je dat, svakako i naš program fokusiran na crkveni program koji obuhvata molitveni bogoslovski, odnosno taj pastirski program. I želja nam je da kroz njega otvorimo i ostavimo kontakt sa slušalcima da čujemo šta je to što naravno njih jako zanima i interesuje. Program je realizovan kroz molitveno-naučno-bogoslovske emisije, razne reportaže, izveštaje, intervjue, muzički program i vesti. Bilo je zaista veliki, bio je veliki zaista izazov uklopiti program duhovni i mirjamski deo. Informativni program smo nekako bazirali na vesti iz Srpske pravoslavne crkve, naše eparhije, dakle eparhije Bačke, a i drugih hrišćanskih crkava, a jedan deo informativnog programa je realizovan kroz servis informacija i dnevna aktualna društvena događanja u gradu. Ono što je raritet i što je jedinstveno u svetu jeste da mi naš program emitujemo u time sharingu sa kolegama iz Radio Marije. Četvoročasovni program se menja, dakle počinjemo naš program u 8 ujutru, trajamo do 12, od 12 do 4 kolege iz Radio Marije, od 4 do 8 uveče ponovo mi, dakle svakog radnog dana, tako je to i subotom, a nedeljom je malo nešto drugačije, mi naš program počinjemo da emitujemo od 4 od 16 časova, dakle popodne i trajamo do 4 časa ujutru. Kada smo počeli, kolege iz Radio Marije su već imali iskustvo iza sebe i mnogo su nam pomogli u tehničkoj podršci, mi se na tome zaista zahvaljujemo. Ono što i dalje nastavljamo jeste da negujemo sve ono što je prvenstveno naše, poštujući i kolege sa Radio Marije i njihove praznike. Dakle, ukoliko postoji termin da se prepusti emitovanje programa njima, mi tada to ispoštujemo takođe oni nama. Znači, nije samo za praznik Roždestva Hristovog i Vaskrsenja, nego su to i tokom godine praznici koje slede u toku kalendara naše crkve i njihove. I zaista smo jako srećni što smo jedinstveni u svetu i što je to na takav način emitujemo naš program. I zbog toga zaista je velika nam sreća i radost što radimo na takvom radiju. Ekipa je mala, ja sam novinar i voditelj, imamo kolegu koji je zadužen za to i realizaciju. Puno nam pomažu naši sveštenici u kreiranju dakle, njihovih emisija autorskih. Uključeni su naši veroučitelji, a i ostali i saradnici, s obzirom da imamo i emisije iz oblasti kulture i nekih muzičkih emisija, dakle stručnjaci iz svih sfera se trude da nam pomognu.